Malo pre mi je drugarica postavila jedno pitanje i nateralo me ponovo da razmislim. Ali kao neko ko je na internetu od kraja 90-ih i početkom 2000-ih, pitala me da li su ljudi postali ovakvi sa razvojem tehnologije ili su od uvek bili takvi. Mislim na one stvarno najlošije koji su i najglasniji. I zapravo smatram da su, pogotovo sa društvenim mrežama, zapravo dobili vetar u leđa. Stvorili su tu neku kvazi elitu. Društvene mreže su stvorile kvazi elitu. Svi ti mega influenceri, uticajneri, većina njih, ne kažem svi, ali 90% njih su zapravo projekti nečiji. Zato tako lako i pucaju, jer ta lova koju obrću je zapravo lova koju su dobili neko ko ih je stvorio. Oni tu lovu moraju da opravdaju. Kroz reklame, kroz svoj kontent i tako dalje. Bukvalno su sa društvenim mrežama isplivale razne duševne bolesti. Došli smo do tačke da neko ko ima 100, 200 hiljada, 50 hiljada, 10 hiljada, milion pratilaca se tretira kao, ne znam, rock zvezda. Što je baš jako pogrešno. Jer većina tih ljudi zapravo ne radi ništa korisno kako bi opravdala taj svoj status. Većina njih se trudi da vam podvali neki predmet koji im je poslat uz ko zna kakav ugovor, da ga nahvale i podignu u prodaju. I mi od takvih ljudi pravimo elitu. Koliko je do njih, toliko je i do nas, jer da nemaju kome to da plasiraju, oni bi radili nešto korisnije. Što kaže naš narod, dok ima ovaca, bit će i vune. Eto, to sam hteo da kažem. Ništa preterano pametno, ali sam morao da podelim s vama. Nema na čemu.